Ukoliko želite da na najbolji način očistite suvu ili normalnu kožu, ovo je definitivno video za vas. Umivanje i čišćenje suve kože je neophodno uveče, dok je ujutru kožu, ukoliko je ona normalna ili suva, dovoljno očistiti samo običnom vodom ili prebrisati eventualno sa nekim blagim neisušujućim tonikom. Uveče negu suve kože, odnosno čišćenje, započinjemo skidanjem šminke, za što je najbolje koristiti mleko ili uljani čistač. Mleka za čišćenje kože i uljani čistači će rastvoriti sve nečistoće na našoj koži i stvorit će praktično jedan zaštitni film koji će štititi kožu od isušivanja tokom narednog koraka, odnosno tokom čišćenja kože sa klasičnim gelom za umivanje. Što se tiče preporuka proizvoda, moje omiljeno mleko za čišćenje suve i normalne kože je Izen 3. Izen 3 je Root, mleko za čišćenje kože koje je vrlo blago, lepo, lagano, nelepljivo i odlično skida šminku i sve druge nečistoće. Ukoliko više volite balzame ili ulja, Bioderma i Senzi Bio ima novo micelarno ulje za skidanje šminke koje je odlično. Takođe, Clinique Take the Day Off balzam je odličan za skidanje šminke. I Geek & Gorgeous Melty Melt balzam za čišćenje lica. Ima ih još, ali sa nekim od ovih proizvoda definitivno nećete pogrešiti. U narednom koraku ćete lice očistiti klasičnim ili kremastim gelom za čišćenje. Ukoliko imate suvu kožu, definitivno najbolji preparat za čišćenje suve kože je Avenov Tolerance Gentle Cleanser. Radi se o jednom izuzetno blagom kremastom gelu koji lepo čisti kožu, ne isušuje je i divno neguje. Ukoliko ipak više volite klasične gelove, jedan od mojih omiljenih je Biodermin Senzi Bio gel za umivanje. Takođe, odličan gel za čišćenje je i La Rocheov Cidet.